Godinu dana nakon što je položen kamen temeljac, za mališane u Šidu izgrađen je još jedan objekat predškolske ustanove Jelica Stanivuković Šilja, čime je proširen kapacitet za 140 novih mesta. Mi na ovaj način podižemo kvalitetu rada i našu praksu time što rastrećujemo postojeće grupe i samim tim faktički nemamo više listu čekanja dece za upis. Novi objekat roda izgrađen je po savremenim standardima. Prostire se na površini od 1100 metara kvadratnih i deo je projekta Inkluzivno predškolsko vaspitanje i obrazovanje koje sprovodi Ministarstvo prosvete uz podršku Svetske banke. Pohvala bih Šid zbog toga što je posebnu pažnju posvetio deci koja su posebno senzitivna. Deci koja imaju problem u odrastanju psihološke ili fizičke prirode i 140 mališana u svim predškolskim ustanovama u Šidu koji imaju neke karakteristike ovog tipa je takođe inkluzivno uključeno dakle u predškolske oblike obrazovanja i ja naravno na tome zahvaljujem pre svega medicinskim sestrama, vaspitačima, ali i ideji da jedinica lokalne samouprave, da zdravstvena ustanova Šida, da pre svega Centar za socijalni rad Šida i naravno Ministarstvo prosvete koje daje svoju podršku kao i svi entuzijasti pomažu jedan takav način rada. Vrtić je mesto radosnog odrastanja, a u ovom savremeno izgrađenom i opremljenom prostoru postoje uslovi za rad pri podsticanju kreativnosti i razvijanju talenta kod mališana. Zahvaljujući sredstvima koje je obezbedila Vlada Republike Srbije preko Ministarstva prosvete i Svetske banke, Šid je došao u situaciju da više ne postoji ni jedno dete u našoj opštini koje nema obezbeđen smeštaj u vrtiću. Ovim putem se zahvaljujem svim činiocima u ovom lancu i srećan sam što ime građana opštine Šid mogu da potvrdim jednu lepu vest. U izgradnju objekta uloženo je 130 miliona dinara, dok je za opremu interijera i eksterijera izdvojeno 10 miliona dinara. Kako je prilikom otvaranja naglasio šef Kancelarije Svetske banke u Srbiji, gospodin Pontara, ulaganje u kvalitetno odrastanje dece je najpametnija investicija. Za uzvrat, osmeh mališana najlepša je nagrada.